drži opet, ponovo kao što se drži. Možda su samo muđe. Češ moje naočeš? Neće onda je skinem, ovo je četvorka, namjerno sam je ponao za ovo. Upa, ne znam. Mora da se je muljava, da je znojava, vidiš. Da je obrišen. Ne vidim nikoli se priznam. Ubitno ne vidim daleko, ali blizu. Treba da mi služi kao lupa. Ja, sad ne vidim da li ima unutri jedno dnevno gleda ili tako nešto. Ajde, tu nema. E, tu je bilo leglo, više još uvijek izlazi leglo, ovo je leglo, izlazeće. A ovdje je već izašlo. I obično mi to matica ponovo poseja, ali ovdje izgleda ne seja više. Možda je našlo neku drugu teritoriju bolju nje za sejanje. Pa će oni ovo napuniti medom, a ovo je zatvoren, zakopljen med. To je kvalitetan med kad je ovako zakopljen.